Kad je nešto vanvremenski, vanserijski, a prvenstveno vanvremenski, definitivno ima vanvremensku lepotu, vanvremenski stas, glas, jednostavno visoko iznad upisano velikim slovima, mogu da se ljute koleginice, kolege, svi sa estrade, visoko iznad velikim slovima Snežana Sneki Babić. Dobrodošla. Dobar dan i dobro nam došla. Hvala, bolje vas našla. Nebo, da nisi malo preterao. Ne. Sad će Sad će da me udare svi. Da danas sa nama dama, gospođa od milion dolara. Ne menja se ni stasom, ni glasom. Prepoznatljiva je po svojoj harizmi, ali i nenametljivosti. Hvala. I da li je to recept prave velike zvezde kao što ste vi? Ja bih iskoristila pre svega priliku da pozdravim sve gledaoce vaše emisije. Hvala vam puno. Vi ste mene zvali mnogo puta da ja gostujem u vašoj emisiji, ali nekako nismo našli vreme. Pa dobro, nedeljom se odmara. Uvek je pravo vreme, da. Što tako se kaže. Je, tako je, slažem se. I želela bih da vam se zahvalim za ovaj poziv i nadam se da će našim gledaocima biti lepo sa nama. Budite opušteni i uvek budite nasmejani u Sat TV i uz ovo popodne. Ja sam se uvek trudila u životu da nekako idem svojim putem i da pratim neku svoju intuiciju, da pratim svoj karakter, svoje neke moralne kodekse, kako u privatnom životu, a onda kada je muzika definitivno postala moj profesionalno zanimanje, onda sam se potrudila da to prenesem i na ono što ja radim u muzici. Tako da mislim da je to sam ja. Da. Znači, uvek mora svako da bude onako jedinstven i da osluškuje negde sebe. Da, mislim da svako ima neki svoj pravac, neki svoj stil, ima svoj karakter koji se vidi, naravno, pojavu, ima svoje pesme, govorimo isključivo o estradi ili o bilo kom drugom poslu kojim se čovjek može baviti, ali mora i u poslu imati svoj stil i prepoznativ, jel, na neki način imidž. Ali mnogi kažu Sneki je rođena za scenu. Žena to zna, njoj to leži i veruje vam se sve što... Rekli smo da idemo na ti. Na ti, što otpevate i što kažete. Ja se zbilja ovde osjećam kao kod kuće i zahvala sam vašoj televiziji, Sat televiziji, Draganoj Zlatici, što su me uvek ispoštovali pre svega kao čoveka, pomogli u određenim situacijama kad je meni bilo veoma teško, a tih situacija je bilo ne previše, ali je bilo u mom životu i ja to nikada njima ne mogu da zaboravim, ni ovoj publici, ni Sat televiziji, ni vama. Tako da, u svakom slučaju, mnogo, mnogo, mnogo hvala. Hvala tebi. kad je ona rekla milion dolara, to je zbog šešira ili je to... ali ja bi se više okrenuo funti. Pa, funta je jača, milion funti. Pa dobro, vidi, od tih miliona i kamiona i aviona, uglavnom na našim prostorima, svako ko govori o tome, nema ništa. Ja sam na zapadu živeći, ja živjela sam 10 godina u Nemačkoj, živim i danas u Nemačkoj u smislu da naravno tamo imam neki domicil, ali živim u Srbiji faktički. Naučila da su novac, status i godine nešto o čemu ili imaš ili nemaš, o tome se ne govori. Tako da, u principu... Sve je prolazno. Sve je prolazno. Znači, milioni, kamioni, avioni ste vi, vaša duša, vaši dlanići, prsti sa kojima radite, stvarate, mozak, vrednoća, čistoća duše. To su ti milioni o kojima ljudi pričaju. Bar ja ih tako gledam i doživljavam. A što se tiče mog šešira i današnjeg stylinga, ja moram da pomenem mog dragog saradnika, i čoveka koji je radio i za Playboy, i za mnogobrojne modne događaje u Evropi, da. To je Vojislav Žakula, koji je već, evo, Boga mi, ima dosta sezona zadužen za moj celokupan izgled i imidž. Perfektno, svetski onako i sve pohvale. Sneki, ajde da kažemo od nekog, što evo to sad si došla kod nas, moramo da iskoristimo sve što možemo, nadam se ne i poslednji put daleko, da neki idol generacije si postala od tog nekog početka do dana današnjeg, zaista
ispratila si i generacije ljudi i yes, ovaj da. I pevača i pevačica i ljudi koji su to obožavali i fanove. Nekada je to malo bilo teže napraviti idol od sebe. Znaš i kako je bilo, znamo mi možda malo stariji, da. Kako je to bilo teško onda napraviti celu tu priču. Sada je malo lakše zbog ovih društvenih mreža, pa se ljudi slikaju, pa mogu da postanu poznati. Kako je to tebi izgledalo od tog nekog početka do dana današnjeg? Mislim da je to tebi malo drugačije teklo tada, mislim teže i na neki način morala si mnogo više truda da ulažeš u sebe i, pa jeste, i u svoju muziku. Da, tačno. Tačno si rekao to. Ja sam vezana za muziku od malena. Zato što sam volila... Zato ti si beše bila u operi nešto, operska da, neka to je dečiji operski studio, ali to je došlo kasnije, negde u osnovnoj školi. Ali ja sam u svoje četvrte godine već bila zadužena za zabavu u kući i volela sam da pevam. I postojao jedan tronožac koji smo mi imali i kad god ko dođe u goste, ja sam jedva čekala. Da li je to komšinica koja je svakodnevna ili nešto, ja se trk popnem odmah na šamnicu tu i krenem Tozovčevu pesmu momcima za kape, devojkama za zulufe i ja pevam. Mama šije, a ja se uvučem u orman i sa njenim štiklama, naravno, koje sam sve polomila, koje je imala i njenim nekim šeširima nađem i vičem tu, kaže Snežana, ona je mene zvala sine, kaže Snežana obično, sine, a šta to radiš? A ja onako u onoj tami, ja samo čujem da ona to mene pita, rekao, mama, ja putujem. I onda stanem, naravno, zadnja, poslednja stanica i rekao, dobar dan, ona meni kaže, dobar dan, a kažite vi meni, gde ste doputovali? Ja sam doputovala u Pariz. I to je tako bilo, sa 3-4 grad svetlosti odmah iz momenta. Ali ne, htela sam samo da kažem, da skratimo tu priču, mogla bi da traje do sutra i preko sutra. Bila sam vezana kasnije za ceo život za muziku, završila nižu muzičku školu, bavila se i folklorom, bila sam u Abraševiću, koji je tada bio jedan od najboljih ansambala u bivšoj Jugoslaviji. Koreografija nam je postavljao Čika Dobra Putnik, koji je bio direktor kola. Zatim, srednja muzička škola Josip Slovenski, mnogobrojne nagrade i ono što bih ja istakla u mom detinjstvu u osnovnoj školi jeste da sam ja bila dvostruki dobitnik za redom prve nagrade za glumačko i muzičko ostvarenje u dečijem operskom studiju u Bečeju na Zmajevim dečijim igrama. Bravo. Zbilja, bravo, prestižno priznanje, ja sam jako ponosna na to. Imam tako i neke nagradice kuće koje čuvam povodom tog događaja. I kasnije je to krenulo, naravno, od Abraševića. Ja sam morala se odlučim da li ću ići da li ću se opredeliti za klasičnu muziku ili za narodnu. Opredelila sam se za narodnu. Profesorka je počupala kosu s glave i rekla, Snežana, šta si to uradila? Snežana, ti nisi Snežana. Da, kaže, ti nisi Snežana za narodnu muziku. Ti nisi za estradu. Ti, Snežana, ti treba da budeš primadona. I tako, eto. Ali meni nije žao, da, zato što ja volim svoj posao, volim narodnu muziku, volim moju publiku i degujem moju publiku i iznad svega poštujem moju publiku. Da, i negde si nastupala na takmičenju koje je bilo i u organizaciji Radio Beograda. Tu si pobedila. Da, jeste. I odakle je sve krenulo, da, tako, pobeda, ozbiljnije. I onda sam stekla pravo, jer tada je moralo nešto zvanično da imaš da bi čovek mogao da snimi taj prvi album. Nisi mogao sad da imaš pare pa sad snimiš, pa sad svako može da snimi ploču. Tad nije moglo. I ja sam snimila neka stari kovaleti, ne znam, baš me to neba pitao. Tako je. Kada, 87. godine... I za RTV Ljubljanu, Obrad Jovović je tada meni mnogo pomogao, jer jako je teško bilo snimiti ploču. A doći do televizije... Da, u to vreme... Da, to je... Spektakl. Ja ne mogu vama da opišem. Ali to ću vam nešto ću vam ispričati premijerno, samo za vašu televiziju. Čekamo. Znači, ja sam dobila pravo i snimila prvu ploču, neka Stari Kovaleti ne zna, ta pesma je emitovana
u emisiji dozvolite da se obratimo, vi ste mladi, vi to ne znate, ali mislim, to je ja bila znam. Vojnog, je li tako, jeste, vojnog vojna karaktera. Išla na drugom programu. Jeste, emisija išla je nedeljom u 9 da. I od tog trenutka ona je ušla u arhiv Radio Beograda. Jer to je prva pesma koju jedan amater snima, jedna, neka Snežana Babić iz Pančeva, i ona ulazi odmah u arhiv Radio Beograda, verujte mi, u trajnu fonoteku, je li tako? Trajnu fonoteku, to je takav kompliment, jer vi imate i danas dan pevača koji su velike imena i koji ni jednu pesmu nemaju u toj fonoteci. Zato sam ja mnogo ponosna. Tako je. E, pričat ćemo, naravno, priče nikad kraja. A danas smo tu i zbog premijere. Jel' tako? Da, premijerno. Da, nešto posle dužeg vremena. Jeste. Zaista. Premijerno za, kažem, za ovaj moj kraj. Jer se ja se zbilja osjećam domaće ovaj, i kod vas i uopšte u Požarevcu, u okolini. I, vole vas, moram ja reći. Vole vas. I zato sam uradila jednu pesmu. Nisam Vlajna, ali me vole Vlasi. I sada ćemo čuti premijerno za vas. Da, čućemo Snežana Babić Sneki, Nisam Vlajna, ali me vole Vlasi, premijera pesme, a nakon te pesme uživamo u još jednoj Caki, Caki, Cale. Uživajte, dragi gledaoci. Može.
Tako je, svetska premijera, upravo u našoj emisiji Jet Sat nedeljno popodne. Naši gledaoci će uživati, a uživamo mi u našem studiju. S neki, još jednom da se zahvalim, Al me vole Vlasi, pesma koja preti da postane pravi prvo, da li je to i na našim veseljima. Je li prvo, tako? Pa ja se nadam da jeste. Pa ko se neki da ne voli nebo, molim. Ja se nadam da jeste, to je onako jedna lepa namenska pesma, ali je ljubavnog karaktera. Da. I ovaj, ta priča onako, mislim, meni se dopala, lepa je, simpatična je, dopadljiva je, muzika je izuzetno lepa. I ovaj, tekst je napisala Spomenka Dobrnjac, moj dragi kolega Nole Dobrnjac je napisao muziku, a aranžman je uradio Dragan Kažić. Tako da, ovaj, mislim da će se svideti našoj publici. Divno, odlično. Prava porodična radionica, jel tako? Dobrnjac, jel tako? Jeste, da, jeste. Da, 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 sve to odrede kako treba. Da. Šta kaže neba, je vas vole? Ne, svi, jel da, tako? Da, da, stvarno, ovaj, kad, pa, ne, kad ja je Pranja takad si birala, jel si imala još neku varijantu? Ovaj, tih pesama ili si jednostavno nekako ti ta legla ne, prve, ili... ta pesma je pronašla mene. Jer ja sam se čula sa Noletom i on je rekao da ima potpuno nešto drugo. Međutim, to nešto drugo je otišlo nekom drugom, a onda se Spomenka nadovezala, ja imam jednu temu. Eto. I eto, nekako kao i ni pesma nije kuća na prodaju koja je mene pronašla i ova me je pronašla. Tako da ja sam Bogu zahvalna što je tako. A druga stvar, pre svega sam zahvalna ovoj publici ovde na ovim terenima. Znači, Požarevac, okolina, Negotin, Zaječar, Petrovac na Mlavi. Sva ta mesta i svi ti ljudi koji žive uglavnom vani ili su pak ovde, su me izuzetno, izuzetno počastili svojim poverenjem dugogodišnjim, višedecenijskim, da budem baš ja ta koja će pevati na velikim i značajnim datumima u njihovim porodicama. Njihovim najbitnijim, najsrećnijim danima. Da li je to svadba, da li je krštenje, da li je veritba, da li su to punoletstva. Izbilja, ja ih ovom prilikom sve, sve mnogo ljubim, volim i pozdravljam i uvek je bilo divno. Znači, uvek, ti ljudi su uvek gostoprimljivi, divni, druželjubivi, puni ljubavi, a ja se trudim da im uzvratim. Ja mislim da oni vas doživljavaju kao člana njihovo, njihove ja porodice, da, da. Domaćina. Ja, jer ja ti si njih, i na svadbi sutradan i na, na krštenju i na punoletstvu, jednom, jeste, drugom i, jeste, i to je veliko priznanje i hvala im, nagrada. Hvala im puno na poverenju. Hvala puno. Ja se, evo, moram nadovezati, vi ste, ti si dobila da. I nagradu, muzičku nagradu Srbije za životno delo. Jeste, da, to je jedna... I mnogo nagrada. To je kao Oscar za život. Pa dobro, to pa je jedna... Stvarno je prestižno. Kako, najveća nagrada, ovo je floskula možda, ali je najveća nagrada u životu svakog pevača jeste nagrada publike. I to što traješ, to što traješ. Ja trajem 30 i kusur godina i to je za mene nešto najvažnije i najprimerenije i najprimarnije, ali je lepo ako neko sa strane, bilo da su to neke institucije, bilo da su to neki festivali, bilo da je to neko priznanje publike koje se dodeljuje, primeti taj tvoj rad i trud i daruje ti neku statuicu, neko priznanje, to je uvek lepo. Yes. Znaš što me zanima, uvek hoću da pitam tako neke velike zvezde kao što si ti, naravno, ovaj, kako je sad... A zvezde su na nebu, znaš kako, ja sam jedan običan estradni radnik. Dobro, da, ali moramo da priznamo, da, kad si pomenula već publiku. Pa mislim, danas kad čujem ko, mislim, uopšte, mnogo je taj način, znaš, ta reč zvezda, da ne kažem neke druge. Jeste, to publika nekako uvek voli da kaže. Ali ja mislim da publika prepoznaje. E, pa sad vidi. Šta me sad zanima, kako je sada iz onog nekog vremena pa sada koketirati sa publikom, da li je to sad isti taj odnos pored navale tih društvenih mreža i svega onoga i malo drugačije muzike koja je se nekad pevala i sada, kako je sad... Kakav sad odnos treba imati s publikom? Da li ti to nešto menjaš? Šta se promenilo u toj komunikaciji? Da, ili ti neki mlađi kaže, oj, vidi sad moraš ovako. Sad moraš ovako i onako. Vidi, znaš šta moraš ovako. Ja, da. Džigibau. Džigibau. Šta sad tu treba raditi? E, pa kod Sneke nema džigibau, zato što ja imam izgrađen svoj stil. Bravo. Ja jako dobro znam ko sam, šta sam u pevačkom smislu, šta mogu
I meni je važno da ja taj svoj prepoznatljiv stil ne menjam, da ga uvek sam bila preteča u nekim stvarima. Prvi s neki rep, pa molim, onda sam lepo promenila mnogo aranžera, radila sam sa mnogim ljudima, stilove kompozicija. Ti se Luto Italija je pop pesma koja je išla na svetsko prvenstvo u Rim sa našom reprezentacijom. Ali, šta hoću da kažem? Nema potrebe da, ja mislim da sam od svog imena, da sam svog imena napravila brand, Super Snacky, i da se ja dodvoravam sada, da ja nešto sad tu repujem, da ja nešto oblačim neke gaćice i neke stvari, jer sam to nosila kad niko nije. Zbilja, mislim da publika prepoznaje sve ono što ja radim i svako to eksperimentisanje je vrlo kratkog daha. Da ne kažem da čovjek može da bude vrlo komičan. Jer znate zašto? Zato što ja jako dobro znam koliko imam godina i svoje godine ne dam nikome. A tek ne dam nikome svoje trajanje na estradi. Znači, Snacky ostaje Snacky, dostojanstveno, idemo u treće doba. Ja to tako nazivam. Bravo. Mislim da je to pravi recept. Se oni prilagođavaju. Što tako, ne, ja jako mnogo podržavam i volim mlade pevače. I ovo, ja sam to izjavila i na društvenim mrežama. Imam jedini moj pravi profil je na Instagramu. Snežana Babić Snacky oficijal. Ali mislim da oni imaju svoje vreme, imaju svoju mladost, svoje godine, imaju svoj način razmišljenja. I apsolutno te mlade ljude podržavamo i jednostavno trudimo se da sve ono što oni rade ispratimo, ali da negujemo neki naš fazo, neku našu tradiciju, jer mislim da tradicionalna narodna muzika, kao što recimo pesma Nije kuća na prodaju, ona će ostati evergreen, kao i Caki Cale, kao što je Takni me takni, kao što su još neke, ja nisam prva ni poslednja, neka stari ko voleti ne zna. Znači, to su sve pesme koje će ostati u našoj tradicionalnoj muzici, kao što sam ja pevala neke pesme koje su možda komponovane, ali za koje sam ja mislila su izvorne. Eto, to će biti tako. Da. Bravo. Mislim da je sad, smo Instagram, da, Instagram, pa da vidimo. Malo smo posetili. Jeste čačkali? Da vidimo, pa malo. Čačkali ste. Znači, mreže, ne možemo da ih zaobiđemo. Dobro, dobro, čačkali ste. I za početak, Nebo, da li si ti znao da pored muzike Snacky fantastično i slika? Da bi dao čar, molim te. Pogledaj, molim te. Snacky sve čestitke i bravo. Jaoj. Bravo. Koliko to već traje? Pa ne, ja samo molim i publiku i vas. Ja ovo radim amaterski. Ovo je prelepo. Hvala lepo, ako se... Jao, nemoj, molim te. Majko, molim te, to je sve taj... Da me, nemoj, što kaže, mrtva priroda živi boja. Umreću od crmote. Ne, stvarno. Ja to radim amaterski, isključivo te slike vise kod mene. Samo ako mogu, zamolim režiju da vrate prvu fotografiju. Isključivo te slike vise kod mene u kući. Ima tu i nekih aktova, ima i prirode. Ali zbilja ovo radim amaterski i to, eto, tako iz zadovoljstva i kad imam vremena. I tu negde sigurno pronalaziš i mir i neke odahnuće, nove energije i svega. Da, potpuno se isključimo i svega. Nema telefona, nema ničega. Boje se tu, šta mi padne na pamet. Nikad ne idem ciljano. I da, pronašla sam ja nešto, ta sunčana soba. Ta famosna sunčana soba, je li tako, Snacky? Jeste, jeste. U kojoj se najlepše stvara. Dosta je svetla i ja volim tu sobu jer je to nekako moj atelje. I koja je tematika? Što to bude? Moj atelje. Ovo je sada... Pa ovo je abstrakcija neka. Ja volim i imam par aktova koji su urađeni, ali koje nisam nešto kačila. Ima tu i prirode, onako, pejzaža, ali eto, to je to. Nisam dugo nešto bila vredna. Bravo. Znači, to nije bio samo tronožac, nego su bile i četkice. Pa i četkice, Nebo, sve. A ovo? Da, ovo smo snimili novogodišnju neku pesmu na jednoj televiziji i onda se ja napravila malo selfića, rekao, ajde, da. Bravo. Super, super. Besprekorna, kao i uvek. Nema, stvarno, sve čest.
E sad za one neverne tome koji misle da steki ne ide ništa koji se pitaju kako država ovako vitku liniju da potvrdimo. Ja mislim da je bilo jedno krštenje jedne lepe slatke bebe u vašem ovde kraju. Da. I onda sam sedela sa prijateljima i rekao dajte mi od svake torte pomalo da probam. I rekao da se najedem. Stvarno, jedeš mislim ono što se kaže sve što... Hajde, pa pazi, sad trenutno postim. Dobro, to... Trenutno postim, da, ali sve jedem. Pa rekla si jedan, čini se neki intervju si dala i podvarak i slanina i čvarci. Slanina, čvarci, ja to obavezno mast, ja isključivo ako nešto spremam, ja kuvam na mast. Da, što kažem, što se ja šalim jednom, moj frižder ima najviše pregleda u toku dana. 652. E, to ti je dobro, da. A ovo se u Stari Pazovi gde treniraju i igraju naše divne fudbalerke, to je naša ženska fudbalska reprezentacija. Evo, pobedili smo Izrael sa 4-2, ja čestitam našim devojkama i pozdravljam rukovodstvo, zbilja eto, ja sam bila talija za tu prvu utakmicu kad su igrale i želim im još puno, puno uspeha, puno golova i da nemaju povrede, da budu zdrave, da dobro treniraju i da idu samo napred. Samo napred, da. E, kad su noge u pitanju ili ima nešto? E, ovde smo sa živom legendom našeg umjeća, je li tako? Da, sa našom legendom, našom dragom Olgom Odalović. Ona je jedna predivna osoba, pre svega... Sve što bih ja rekla i moja malenkost je toliko sitno u odnosu na njenu veličinu, ali sam imala čast i zadovoljstvo da ovekovečimo jedan naš skeč koji smo radili na RTS-u. I ona je zbilja, prvi put sam je tada upoznala, predivan čovek i predivna osoba. Toliko jedna topla, jedna divna žena, preduhovita, ali... preodgovorna, ona je toliko temeljna da se od nje može učiti kako treba pristupati poslu. I ja, evo, ovom prilikom, ako bilo kad čuje nešto, je izuzetno pozdravljam i zahvaljujem joj se na ovom odvojenom vremenu da se slika sa mnom. Lepo. Dobro, pričat ćemo naravno o filmu. E, sada ovde imamo... Ovo je jedna ljubavna priča. Je li tako, Saki? Da čujemo. E, ovako, sa desne strane je Aron, to je Akita Inu po pasmini, inače moj pas, odnosno, ja sam ga prisvojila, ali on nije moj pas. Kako? On je pas mog sestrića, moje sestri i mog zeta, ali šta? Ja sam Arona prisvojila i vodila ga u boks i šetam ga i danas dan i tako dalje. E sad, Aron je se zaljubio u Šibu, sad vidimo Šibu sa njegove, znači sa Aronom. I ja sam ih zajedno izvela u šetnju jer se oni mnogo vole. Nažalost, nije bilo mogućnosti da dobiju kuće. Što je meni jako žao, jer bi ja sigurno uzela jednu kucu njihovu, ali to je Šiba i Aron je i danas dan lud za Šibom. Ta ljubav traje godinama. Ništa bez braka. Oni ništa ne rade. Oko njih nema... Ima samo prija kad su zajedno. Oni su njima prija kad su zajedno. I on nju oseti, recimo, iz kuće, on zna da je Šiba prošla i onda on mora da izađe napolje. Podsjeća me na jednog Dalmatinca, onaj pongu i ono kad su šetali i kad su se uvrteli. To je ljubav do kraja života. A ovde, ko uživa ovde? Pa ja mislim da Aron uživa, a ja uživam slikajući Arona. Aron je... E, ali imam jednu novu, a to nisam, vidiš, okačila i nisam vam dala, imam novu ljubimicu. Ja sam udomila jednu jazu, jednu ženkicu i ona se zove Mila i ona sada ima, sad će u 10. maja imati godinu dana. Bila je tako malecka, kao pola mog dlana, još uvek je sitna i ja sam samo jednog dana videla da mi je, bilo je oko, znate kad su bile one velike vrućine? Da. Nešto mi je crno malo pretrčalo put. Ja rekao, da li je pacovčić, da li je nešto, šta je ovo? I ona je se zaustavila tamo na kraju puta i ja shvatim, ono, Repić radi ovako, ja kažem, kuć, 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 dođi, dođi, dođi. I ja je tako uzmem i
sterilišem, očistim, sve to tako. I ona je sada moje mezimče. Čeka me kući. Joj, duša. Znači, moramo da se upoznamo sa mojim mezimčem. Inače, Aron nju voli, ali pošto je ona strašno živa i voli da se igra sa Aronom, Aron je dostojanstven, on samo onako kaže dosta, ja sam sad lega, ostavim na miru i onda ona ćuti. Tako? I tačno se zna. Da. On nije upoznao moju Laru kad bude upoznao. Ja, ovo je Lara je predivna. Da, tako je ženstvena, preslatka. Pa sve kuce su sve, dobre. Jeste, sve kuce su dobre. Pa dobro, ko ne voli životinje, ne voli ljude, ja sam to ustanovio. Ali ja jedva čekam da uživamo u pesmi naše dragi i prelepe gošće. Idemo na pesmu Ožiljak i nakon toga Snek i rep. Al Pacino. Uživajte, dragi gledaoci.
gledaš mali, što ti oko tako sija. Ako želiš provod, reći ću ti ja sam za. Haljine šušte, leto je vruće, dobre cute, već su kod kući, mamini anđeli, to musam, da se odmru za novi dan. Poslu ću svoju da raspustim, jer hoću sasvim da se opustim. Neka ove moje okice, da svetle kao prave šljepice. Kad me fazon uhvati, ja ne mogu zaspati. Čemu vreme gubiti, počnimo se ljubiti. Moje vruće haljine miriš onda maline. Uhvatimo lude zne, od života hoću sve. Kad me fazon uhvati, ja ne mogu zaspati. Čemu vreme gubiti, počnimo se ljubiti. Moje vruće haljine miriš onda maline. Uhvatimo lude zne, od života hoću sve. Kad sam rekao na početku Al Pacino i Ožiljak, ajde da se vratimo na taj film i na te filmove. Al Pacino. Al Pacino, dobro. Kako nisi bila sa Al Pacinom, ali... Vratit ćemo bila... se do tesne kože, jer smo čuli i pesmu Snake i Rap. Pa nikad ne reci nikad. Pa dobro, da. Upravo, bravo. Ima vremena, mislim. Ima vremena. I on je u Cvetu mladu. Znaš, Altesheim i to. Ne verujem da će on biti sa mnom. Sve ne znam. Sve ne znam. Da. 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 Testa kože. Testa kože, da. Testa kože. Lane Gutović, naš bard, i želim da ga anđeli čuvaju. Kaži mi, upoznala si njega. Jesam. Kako je sarađivati sa... Bio je veliki. Uvek je bio veliki. Uvek je bio poseban i veliki. I danas dan je veliki. I ostao je veliki. Zašto? On je bio poseban zbog toga što je bio najnormalniji, običan. I ja kad sam došla i kad sam videla njega... i Nikolu Simića, meni su se i noge i kolena odsekle i sve, i kako ću ja to i šta ću, kažem, kako se zoveš? Mi je naravno znao, rekao, Sneki, mislim, Sneki, Snežana Babić, ali Sneki, dođe o vama, sad ćemo mi to. Verujte mi, mi smo, nije bilo više dublova, bio je samo još jedan dubl da bi reditelj snimio te moje noge, taj švenk, kadrove koji su taj švenk koji je išao od mojih nogu, a mi smo uradili jedan na jedan iz prve Snake i Rap. Koliko je on znao da ljude koji nisu u glumačkom svetu, koji su u potpuno drugom svetu, koji su tu, jel, došli sticam okolnosti, što je meni bilo izuzetno drago, koliko je on bio veliki, da to sve pojednostavi, da to bude tako pitko.
Pa zato je ostao velikan. Yes. Jer publika ga je uvek volela i voleće ga. Naravno, dok mislim, god žive njegova dela. Yes. Dobro, pojavili su zaista legendarnu filmu koji će, ja mislim, za jednom... Pa Tesa Koža je, izvim što se te prekidula, ali kad si rekao legendarni, ona je najgledanija komedija u našoj domaćoj kinematografiji na celom Balkanu. Pa ja mislim da ne može da postoji novogodišnji programa, da nema Tesa Koža. Bilo je tu još mojih kolega koji su radili i u drugim, i u Žikinoj dinastiji je bila pesma, ali bio je spot Hopa Cupa. Hopa Cupa, da. Tako da su mnogi prošli koji su naravno vredeli kroz Tesu Kožu, Žikinu dinastiju, i velika je stvar pojaviti se na filmu. Jeste. To je dobijanje potpuno jedne druge dimenzije kao pevač, dobiješ drugu dimenziju, drugi način funkcionisanja i naravno veliko poštovanje. A kaži mi, jel si dobila neke ponude posle toga za film ili... Pa bilo je nekih epizodnih uloga, ali ja iskreno rečeno nisam imala vremena da to ispoštujem te, jer moraš za epizode, da imaš vremena, non stop radim i negde sam, ali u svakom slučaju bila je jedna ponuda koja nije mi se dopao sadržaj, pa nisam želala da se pokažem u tom kontekstu, ali u svakom slučaju Tesa Koža je ostala premijerno i za uvek. Upravo, originalno. Da. Original. I sad kaži mi, otkud tebi toliko velike noge? Mislim, dugačke, duge noge. Je to duge noge. Genski ili... Pa sad, pošto je ovo trosed, da li da se bacim, pa da vam bacim tu nogu? Evo, Jovana pokušava sad. Da vam bacim tu nogu. Pa ne, pusti me, molim te. Bravo, neki aplauz, ja nemam reči. Majke mi. Da, da, da. To je nešto. Mislim da je nešto palo tamo u režiju. Je li palo? Zgodne i lepe noge. Dobro, ovde ništa nije palo, što znači da sam još u treningu. Da, a evo, Jovana pokušava sa nekim... Ja kad sam danas videla Jovanu, ona je toliko zgodna. Joj, hvala. I takvu liniju ima. Dobro, ona je mlada, jasno. Međutim, postoji mnogo mladih ljudi i devojaka koje uopšte nisu sa takvom linijom. Prelepa si, prezgodna, znači manekenska linija, a već dvoje velike dece. I ja sam je nagovarala, poštovani gledaci. Ja sam je lično nagovarala da sad jedno treće. Ako budeš, neki je kriva. Da znamo koji je. Ja sam kuma. Ja sam kuma. Može. Pustimo mi mene da se vratimo mi na ove lepe, duge, zgodne, izvajane noge. Maliću, lepo da čujemo. Stalo kažeš genetika je kriva. Kako mi nemamo tu genetiku? Ne, znaš šta, jako je važno, evo ti na primer sa tim svojim nogama, ti umeš da nosiš to. Da. Jako je važno kako čovek nosi svoje telo. Šta ću, s nekim pomirila sam se, to su moje najbolje što imam. Pa šta ti fali, vidi kolike su. Ne mogu da menjam sad ništa. Bitno je, znači, ima mnogo lepih i nogu i mnogo lepih žena. Opet skromnost, nebo. Ne, uvek od lepog postoji još lepše i zgodnije. Ta pusta komparacija. Pa složit ćete se sa mnom. Ali, bitno je kako to nosite. Tako je. Ko umije njemu dvije. Jeste. Znači, te lepotice su duge koliko? Je li to pomagalo ili odmagalo? Nebo, pitaš da li je odmagalo. Pa dobro. Da ti kažem, pomogli su mi. Na kraju svega, pomogli su mi. Moj izgled mi je pomogao i noge su mi pomogle. Ali je bilo mnogo onih kojima je klapna padala. Ali meni nikad nije bilo jasno zašto. Pa ti gde god da si stala, svi su bili niži od tebe. Mislim, to je bio hodomastre. Uvek ih je sa visine gledala. Ne, ali nisam majke mi. Nisam majke mi. Uvek sam svakog volela i poštovala i to. Ali vidiš samo, beži od mene. Beži od mene. Sneki, kad su grupnjaci na sceni u pitanju, grupne snimanje i to. Sneki... Beži tamo, u zadnji red. Zadnji red. Ajde napred, pa nabraja. Neću sad nikog da imenujem i tako. Bilo je i kao ja visine, pa su išli napred. A ja kažem, nema veze, ja sam pozadinac, ali... Da. Dobra pozadina, para vredi. Liga šampiona. Liga šampiona. Zna se da je slavno. Bravo, jasno. Tako da su mi i to priznali neki moji saradnici.
Pa dobro, mislim, u principu znači pomagalo. A to je velika stvar. Noć. Da, pa da, da, velika stvar, pomagalo i ja nešto se govorilo, s neki osigurala neke delove tela. Pa, pa da, ali ja sam bila vezana za Nemačku 10 godina i ja sam iskoristila tu priliku da ove moje nogice malo osiguram. Bravo. Pa valja se za stare dane, pa što? Bravo, znači, sad, Sneki. Igrala pa futbol ja i dobila udarac. Ju, daleko bilo, pa, aj, pa ne može. Vidi, to su jako ozbiljne stvari. Da, da, da. I nije to sad tek tako kao... to se sve ispituje, preispituje. Naravno. Ti. Moraš da dokažeš neke stvari da bi ta tako je, da, da, da. Dobio to što treba da dobiješ. Čekaj, dobijaš. Da li si tela da igraš košarku? Je bilo Ja sam, ne, ja sam trenirala rukomet. Rukomet u osnovnoj, u osnovnoj školi. Ne, nisam bila pivotmen, ne. U, bila ne, jedan... pivotmen je na liniji. Na liniji. Ne, ja sam bila desni bek. Pa dobro, da. Desni bek sam bila to i to mi je baš ležalo. A košarku sam manje sam igrala. Nije mi nešto legla košarka. Više sam volila da se malo laktam. U, ali su me tukli, znači... Pa rukomet je takva igra. Ali sam beležila uvek najveći broj poena kad smo igrali sa drugim školama. Taj pobednički duh vas te prati gde god da si i u kom god sportu ili... Pa trudim se, pazi, trudim se. Ali trudim se, ali ima i padova, ima i padova, ima. Ja znam da vi najviše volite kad ja pričam o usponima i najljepšim stvarima, da. Ali, dobro, ali u ovom poslu ima i... To je sastavni deo života. Da, sve je to život. Tako je. Da. Ali je Sneki, kao što si rekla, preteča, Sneki rep u tada, da ima ona deonica gde se repuje. Da. Ne svakidešnje nešto. To je nešto... napisao Vojkan Borisavljević, muziku, i onda smo... Kaže, šta ćemo sa ovim? Pa rekao, daj bre, da ja to kao recitativ, ja to da izdeklamujem to nešto. Kao, znači, opet tvoja ideja. Da. Pa bravo. I kaže, kako ćemo da zovemo? Pa rekao, ajde rep, šta? Sad su počeli svi nešto da repuju. Ajde, prvi rep u narodnoj muzici. I tako je nastao Sneki rep. Da. I onda su i džipovi bili pojem, pa sedam u džip, pa vrate. Da, tad je počelo to vreme. Da, tad je počelo to vreme. Kao džipovi, pa... Onda je bilo isto pojem. Da. Ali dobro, idemo mi, mislim, na pesmu. Možemo, naravno. Tuđina i Hopa Cupa. Snežana Babić, Neki. To je to. Za sve nas, dragi gledalci. Uživajte.
trošila mladost, izgubila snagu, skoro da sam stranac na rodnome pragu. Smo u pesmama, s neki negde sam ja dok sam istraživala i pripremala se za emisiju sa tobom, pronašla da se budiš u 5:15. Da li je to istina? Otprilike, sad sam pomerila i... pošto je Aron veliki. Dobro. I ja sam nastavila da mojima malo, oni nikad ništa ne traže, ja imam predivnu jednu, ne imam svoju porodicu, da. Ali oni su moja porodica. Da. Imam sestrića, imam sestru, imam zeta koji su divni ljudi. Predivni su i mnogo ih volim i oni mene vole. I verujte vi meni da nikada ništa oni od mene u životu nisu tražili. Govorim samo o njihovoj veličini. Da. Moj sestrić nikada u životu nije imao spisak šta ja da mu kupim. Rekao, šta hoćeš Keka da ti kupi? Ništa, Keka, sve imam, ne treba ti hvala. Ne treba mi hvala. Da. Mislim, i onda sam ja, Arona, pošto su oni ustajali pa su išli na posao i tako dalje, i to nisu tražili od mene, ali ja sam volela Arona. I onda ja krenem u 5:15 sa Aronom u boks dok on nije odrastao i tako, i onda sam ustajala zbilja jedno vreme. A u to vreme, znači, ja sam imala milion obaveza i još sam snimala Tvoje lice zvuči poznato. Da, da. I u to vreme se, nažalost, nažalost, moj najveći bol u životu, jedan od najvećih, ali najveći sigurno, razboli se moja majka. Ja sam ju uspostavila na neki način, sam videla promenu na koži i to sve, da ne mračimo sada. Ali sad sam to, hoću da kažem, stizala. I sad sam pomerila, pa se budim negdje oko 6:30. Mnogo volim to jutarnje sunce. Znaš kako je lepo? Da. Izađeš ujutru, pa sad krene lepo vreme, pa popiješ kaficu. Ja popijem uz malo meda,
obično tople vode dobro, sa mentom doći, i tako. Šta se pa, dobro će doći. Živi kad se... I neko ko je zasladio pa. Još pored tebe našu emisiju je pčelarsko domaćinstvo bravo, Milošević. Bravo, s nekim, bravo. Oni su dobitnici zlatne medalje za Bagrevo med, Livatski med, Lipo med i Šumski med. Ja im čestitam. To je, kažeš, samo da vidim, porodica. Pčelarsko domaćinstvo Milošević. A pčelarsko domaćinstvo da, Milošević. Ja vas pozdravljam. I svaka vam čast, čestitam vam na medaljama. I naravno, želim vam puno, puno još takvih priznanja i dobrog meda. I samo da kažem, da? Evo, dobit ćeš, pošto si ti njima lepo zahvala i oni tebi. Hvala vam. Su dali jedan divan poklon. Ovo je med, ali pazi, ovde ima i saći unutra. Med sa još zdravije. Još da, zdravije. Ne znam da li ima pčele. Ali nemam pčele, to sam... znači, probat ćeš pa ćeš da nam kažeš kako to... kako je... Hvala, lepo hoću. I može i da se jede, predivno, može i da se maže. Predivno. Pa ti sad vidio može, ruču. Da, da. Šta ćeš? I propolis kapi. Kapi, isto sve na prirodnoj bazi, apsolutno. Propolis volim. Hvala vam puno. Hvala pčelarskoj kući Milošević. Hvala Sat televiziji. Zato što ja propolis koristim konstantno zbog alergija. Malo imam problem sa alergijama na pole, na ambroziju i propolis je za imunosistem veoma važan, pogotovo za decu. Imamo za i bronho med, imamo sve. Za starije ljude i za decu. Za decu i za starije ljude. Ti si beba još, Jovana. E, ali da vam, moram da vam premijerno kažem opet za ovu televiziju. Ja imam 5 košnica. Da li 5 košnica i sledeći put vam... Pa ti si konkurencija. Ne, sledeći put vam donosim na poklon Draganu i Zlatici moj med. Sneki med. Od Bagrema ove godine ništa nisam imala. Ništa? Ništa. Ali je Livatski bio odličan. Eto, znači sledeći košnice. I znate gde su mi košnice? Gde? U Golupcu. Bravo, Sneki. Sad ćeš da ideš autoputem brže. Sapšite mi, sapšite mi. Super, Sneki, majke mi, bravo, sve. Pa što da ne? Pa to je žena. Pa to je za nas. Ne, imam jednog divnog prijatelja tamo, zove se Ivan. I on je čovek koji radi u Beogradu, ali ima mnogo košnica i onda kaže, ajde i tvojih 5 ću da održava malo i to. Uzme on tu meni koju kilu, nema veze, ali za mene, za moju kuću i za moje prijatelje, dovoljno. Jeste, bravo. Šta? Znači, budi se, sad je malo pomenula. Imam i sa saćem, kao ova porodica Milošević. Imam i sa saćem, odličan je, nema šta. Ništa, pričat ćeš nam nećemo sve da iskoristimo sada. Svašta smo nešto otkrili, ostalo nam je dužno i ha-ha i tema imamo, pa imam ja toga koliko hoćeš. Ja ću samo da pitam kratko, pošto uglavnom izbegavaš... priču o nekom svom privatnom životu, što je okej. Okay, možete da pitate, ja ne. Da pitaš, ja samo, ne, ja ću opet premijerno da kažem da nije tačno da ja bilo šta krijem, da nije tačno da ja ne želim da govorim. Ne, ne odnosi se ovo na tebe, nego samo hoću da pojasnim neke stvari, nego jednostavno mislim da to nije sad primarno. Da ja imam svoje pesme, da sam ja neko ko peva. Svako ko voli moj privatan život, on zna da sam ja bila udata, da sam se razvela i da sam ostala u dobrim odnosima i sa bivšim suprugom i da svoje ljubavi ne otkrivam nove. Ne, ja sam to baš ne želim. Znači, ne želim. A što se pravdaš? Treba da pitaš. Ne, treba sam da pitam. Treba da pitaš. Ja upravo zbog toga što mislim da čovek treba da ima neku intimu, da odatle crpi neku energiju za... Da ne bude sve transparentno i na izvolite. Pa čemu onda? Šta smo onda uradili? Slažem. Ako sad vi postavite tamo kameru pa slikate te sve ove moje noge, kako sam se ja obukla, šta je ispod, šta je unutra, šta je ovamo, šta je koje mi je gore. To nema tu draži čara. Nema više draži. Htio da dodam i momci su naravno ludeli za tobom i to je tako i lude. Pa lude danas. Ljudi lude. Neki ljudi lude. Kako si ti to, mislim, parirao? Kako je to bilo u tom nekom smislu? Sad su društvene mreže, verovatno se šalju neke poruke. Ne. Ja, moji obožavaoci, čak i ljudi koji žele tako nešto da mi napišu jako sofisticirano. Lepo.
I baš im hvala na tom. Baš hvala toj nekoj moje generaciji. Da. Ima i mlađih ljudi. Ja sam sreća što mene ove mlađe generacije jako poštuju. Poštuju moje pesme. Onako, ja i kad pevam negde gde je prisutna mlađa publika, onda sam i onako ortački ispričamo. Lepo. Ja mislim da imam još uvek duha da onako mogu da ih ispratim bar u nekim stvarima. Vole moje pesme, naručuju moje pesme. S neki rep otpevam recimo po 6-7 puta. Mislim, zbilja onako, znači, takni me takni, devorike dajke traže. I nisam tvoje igračka traže. Da, i bumerang traže. I ja više ne znam šta ne traže. I odakle više znaju toliko mojih pesama, ali sreća sam zbog toga. Ali to vreme je bilo turbulentno. Ja sam se pojavila 89. Znači je krenulo takni me takni. Ja sam otišla direktno u orbitu što se toga tiče. Direktan prenos na radioteleviziji Srbije je bio. Znači nije bilo greške. Jovan Ristić je režirao taj koncert. Je krenuo u 8, završio se oko 9:30 i zbilja, ne znam da li bih ja sada imala toliko ludosti da to uradim. Znaš, mladost nosi jedan vid... Pa i hrabrosti. Hrabrosti, hrabrosti, pa i rizika tog želje, nekog želje, smelosti, da. Ambicije da se uspe. A sad sa ove tačke gledišta, kad bi mi neko rekao direktan prenos, ja bi imala, mislim, ne bi imala tremu, ali da. Bi imala ogromnu dozu odgovornosti. I tada sam imala, ali je ta mladost nosila sve. Da, htela sam da ti kažem za te opasne momke. Uglavnom su na sceni bili opasni momci od 90. godine. Da. I to je možda ključ mog sadašnjeg položaja estradnog, zato što ja sam poštovala opasne momke, oni su mene poštovali izuzetno i shvatali su moju želju da ja želim da mi ostanemo isključivo samo prijatelji. Ne možemo biti ni u kakvoj ljubavnoj vezi. To je. I to je, hvala im na tome. I to je ključ moje sadašnje pozicije estradne, zato što je 90. godina u naš posao ušlo mnogo ljudi koji nisu baš puno imali veze sa estradom, ali eto, neko je morao i to da radi i tako je to išlo. I da ja sad ne pričam o tome, mislim da ljudi čitaju kroz moje rečenice sve što sam trebala da kažem. Ja samo mogu da kažem, pošto je ovaj završni deo našeg razgovora, naše emisije, da sam ja izuzetno ponosna na svoju karijeru. Ponosna na ljude koji su me podržali, na moju publiku, ponosna na vas novinare, i ljude koji ste takođe učestvovali u stvaranju moje ličnosti, moje karijere i hvala vam na tome, izuzetno sam zahvalna da to bude jedna briljantna karijera bez i jednog jedinog skandala i to je moje najveće priznanje. Hvala Bogu i hvala Kosmosu, ja sam zahvalna. Hvala vam. Bravo. Neki, nama je pre svega bila čast. Takođe je moje zadovoljstvo. Drago što smo pričali sa tobom, podelili neke lepe stvari. Pa eto, nadam se. Što kažeš, ne može uvek da budu lepe, ima i nekih ružnih, ali na kraju krajeva ostavit ćemo to po strani. Ali svi nekako kad zamisle, neki smatruju da nisu postale ti neke ružne stvari, ti neki trenuci. Ja sam imala sam tih teških emotivnih, privatno-emotivnih, emotivno-teških trenutaka. Ali mislim, sad ne pravimo neku, jel, da plačemo i kukamo, ne. Svako od nas ima to kroz život, tako da je to sve normalno. Osmeh na lice, mora čovek da bude jak u svakom trenutku. I ta poruka za kraj nekako. Da voli ljude oko sebe, da širi pozitivnu energiju, da peva i kad mu se ne peva, pevajte i zapamtite, neka stari ko voleti ne zna. Upravo, bravo Snegi. Ja kažem, neki put dođe taj poštar sa računima, šta da radi? Svratiš ga na kafu i šta da radi? Pustiš Arona na njega. Pustiš Arona. Recimo. I za kraj, evo, stigli smo do poslednjeg segmenta u našoj emisiji, Nije kuća na prodaju, ali me vole vlasi, da utvrdimo mi danas našu pesmu. Hvala, hvala vam, ovo je premjerno za vašu televiziju. Hvala vam na podršci, želim vam puno godina, uspešnog rada. I kad god bude bilo šta potrebno da ja mogu ovoj kući da pripomognem, jer ona je meni mnogo pomogla, ja sam tu.
Hvala mnogo. Ti ćeš samo da pevaš i da uživaš sa nama i to će biti najveće. I mi ćemo uživati. Hvala vam od srca. Hvala vam od srca. Takođe je postala ušu u antologiju, ili tako, pesma. I nema veselja gde se ovo ne otpeva. I negde sam pronašla na nekom saboru violinista ste bili i majka u naručju drži sina, dečaka, koji peva od početka do kraja pesmu. Od početka do kraja, to je. I to je potvrda. To je za mene blagodat. Da ima nade, ili tako? Blagodat. Lepo. Šteki, hvala. Evo i kabanu ćeš dobiti. Da, dar cvećare Ljiga, najbolje cvećare u gradu, ja i u čitavoj Ljigi. Hvala lepo. Hvala. Minakva, samo takva. Minakva, samo takva. Minakvu uvek imam. Ovako, lep aranžman. Ne dobijam baš prečesto, dobijam samo kod vas. Ali zbilja. Samo vaša televizija ovako divno ispoštuje goste. I ja se zahvaljujem. Cvećara Ljiljan. Ljiljan, zahvaljujem se i želim još puno ovako lepih aranžmana. Hvala mnogo, Sneki, što si bila u našoj emisiji. Dragi gledalci, verujem da ste uživali sa našom briljantnom gošćom. I za kraj, kao što smo rekli, nije kuća na prodaju i Alme vole Vlasi. Uživajte, vidimo se. Hvala na pažnji, prijatno i doviđenja. Ćao. Ni kuća, ni okolina.
kuća ne prodaje, to je moja dedovina. Nije kuća na prodaju, ni kuće ni okolina. Ta se kuća ne prodaje, to je moja dedovina. Let's go.